odobreno mi je 250.000 dinara, znači za kupovinu i nabavku opreme. Odlučila sam se za kupovinu novog autoklava, to je uređaj za sterilizaciju instrumenata. Znatno bi poboljšao efikasnost u radu, novije generacije od ovog koje do sada koristim. I tako svaka pomoć znači, prvi put sam koristila za sredstva i odobreno su. Naporno, pored svih obaveza u ordinaciji, znači mora da se sve ostalo organizuje i nabavka materijala i banka i knjigovodstvo, tako kući obaveze.